Petar Simonović već 60 godina bavi se ovčarstvom u Bunuševcu, a time su se bavili i njegov otac i deda. Trenutno ima stado od 120 ovaca rase Virtemberg i očekuje da ovih dana počne jagnjenje. U prosjeku imam negde oko 1,5 po ovci, znači to bi trebalo da bude negde oko 150 do 200 komada jagnjadi, ako to sve bude dobro. Prodaja ide dobro, pošto je to umatičeno, dobro stado, ženke idu sve za priplod, muškarci ide na klanicu, država daje za mušku jagnjad 2000 po grlu subvenciju. Ova godina išla je na ruku vlasnicima ovaca, hrane je bilo u izobilju za napasanje stada. Sem toga Simonović na 2,5 hektara proizvodi detelinu, a na ostalom imanju žitarice. Uz obezbeđenu hranu na tržištu postoji i stabilna cena jagnjećeg mesa, pa je ovaj posao isplativ. A cena je unazad 10-15 godina konstantna, negde oko 2,5 eura po kilu žive vage i to je, mislim, pristojna cena za tu proizvodnju. Jagnja se prodaju od 25 do 35 kg, tako da recimo dođe do neka malo veća suma novca. Država nam pomaže sa 5.500 po grlu, znači 7 nam daju, 1500 nam uzima matična služba, znači 5.500 staju nama po grlu, tako da i to solidna pomoć. Ukoliko zima bude blaga, kao što neki meteorolozi najavljuju, ostvarit će veće uštede jer će stado biti na ispaši. Tako će podmladak od 150 do 200 jaganjaca koje sada očekuje biti solidna osnova za očekivani profit. Simonović jedino priznaje da je najteže pronaći vrednog radnika koji bi se brinuo o stadu.